kad smo razmatrali gledaju šta da stavimo na repertoaru. Nama se dopao tekst Valentini, tako da to on je bio i ranije u planu, međutim eto sad se nekako nagovilo bez obzira na celu našu priču oko korone, tako da sa mislim predstavom, rada sam predstavom počeo još prošle godine, a evo sad smo nešto malo dovršili i gledali smo da to, kad se malo situacija smiri, da odigramo i na veliku scenu. Naravno, mi smo mali ansambl, tako da smo morali malo da potražimo ispomoć, tako da imamo jednog mladog kolega iz Niša, Stefan, koji je se lepo uklopio u našoj ovdje priči. I kao što videli, ja sam zadovoljno sa ovom predstavom, vrlo interesantna, malo neobičajena za one predstave koje smo do sada imali. Mislim na ovu dečju populaciju, ipak je ovo za tako malo odrasli decu, ali mislim da je videli ste po reakciji publike da je ovo jedna fina, lepa predstava i mislim da će se dugo gledati na našu scenu.